On razon iz razloga koje sam upravo sažeto izneo veće po tački 1 progon kao zločin protiv čovečnosti većinom uz suprotno mišljenje sudije Latanci proglašava da optuženi nije kriv. Po tački 4 ubistvo kao kršenje zakona i običaja ratovanja Većinom, u suprotno mišljenje sudi Latanci, proglašava da optuženi nije kriv. Po tački 8. Mučenje kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Kuzi. Većinom, uz suprotno mišljenje, sudje Latanci proglašava da optuženi nije kriv. Po tački 9. Okrutno postupanje kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Većinom, uz suprotno mišljenje sudije Latanci, proglašava da optuženi nije kriv. Po tački 10. Deportacija kao zločin protiv čovečnosti većinom uz suprotno mišljenje sudije Latanci proglašava da optuženi nije kriv. Po tački 11. Nehumana dela, prisilno premeštanje kao zločin protiv čovečnosti većinom uz suprotno mišljenje sudije Latanci proglašava da optuženi nije kriv po tački 12 bezobzirno razaranje gradova naselja ili sela ili pustošenje koje nije opravdano vojnom nuždom kao kršenje zakona i običaja ratovanja većinom uz suprotno mišljenje sudija Latanci proglašava da optuženi nije kriv po tački 13 uništavanje ili hotimično oštećivanje objekata namenjenih religiji ili obrazovanju kao kršenje zakona i običaja ratovanja klariki većinom uz suprotno mišljenje sudije Latanci proglašava da optuženi nije kriv. Po tački 14. pljačkanje javne ili privatne imovine kao kršenje zakona i običaja ratovanja jednoglasno proglašava da optuženi nije kriv. Ovom oslobađajućom presudom po svih devet tačaka optužnice, nalog za hapšenje koji je žalbeno veće izdalo 17. juna 2015. godine, postaje bezpredmetan. Prema tome, Vojislav Šešelj je po izricanju ove presude slobodan čovjek. Sudija Antoneti prilaže saglasno mišljenje. Sudija Neang prilaže izjavu. Sudija Latanci prilaže delimično suprotno mišljenje.